Može. Juče u Mladenovcu konstituisana Skupština gradske opštine Mladenovac, sa nama Dejan Čokić, gradski odbornik iz stranke Slobode i pravde. Gospodine Čokiću, na jučerašnjoj Skupštini činimo se jednoglasno je izabran predsjednik Skupštine, sekretar Skupštine i vrlo brzo će biti formirana i opštinska vlast u gradu Mladenovcu. Da, juče se desilo ono što smo i pričali da će biti pred izbore, da će biti sve stranke u vlasti, i Srpska napredna stranka, Srpska radikalna stranka i Socijalistička partija Srbije, to se znalo. Prava opozicija u Mladenovcu je bojkotovala ove izbore, zato imamo sad jednopartijski sistem mogu slobodno tako da ga nazovem, u gradskoj opštini Mladenovac. Ono što je isto bitno jeste da je po prvi put u istoriji ne samo gradske opštine Mladenovac, verujem da je to jedinstven slučaj u Srbiji u ovom trenutku, da su i predsednik Skupštine, gde je izabrana Gordana Bjeličić-Dimitrijević iz G17, kao što će biti i predsednik opštine stari i novi Vladan Glišić, koji isto iz G17. Znači imamo dvoje ljudi koji su ispred Dinkića, ispred čuvene stranke. A stranka ugašena, da. Stranka ugašena, stranka ne postoji. To govori i o kvalitetu ljudi koji su ispred, u Mladenovcu, koji su iz Srpske napredne stranke. Da kažem, izvorni radikali Srpske napredne stranke. Mi sada trenutno u veću i u izvršnoj vlasti, gde računam izvršnu vlast i direktore javnih preduzeća i zamenike direktora javnih preduzeća, članove veća, pomoćnike, predsednike opština, imamo samo jednog izvornog radikala Srpske napredne stranke. To je Bojan Stanojević. Sve ostalo su u Mladenovcu preletači. Apsolutno svi do jednog. I sada, ne verujem, nije realno da ta vlast može dugo da opstane i taj novi saziv koji bude izabran u roku od nekih mesec dana od sazivanja ove skupštine koja je bila juče. Verujem da to neće trajati dugo. I sačekat ćemo i taj saziv, da kažemo, novi, stari, tu se isto neće izmeniti ništa novo, tu su izvršene neke rokade. Dragan Vukadinović, koji je bio u prethodnom sazivu predsednik Skupštine, njega na to mesto menja Gordana Dimitrijević, a on prelazi na mesto člana veća zaduženog za poljoprivredu. Znači, tu su izvršili samo jednu rokadu. Ja tu, da budem iskren, ne vidim ništa. Zbog čega je na toj funkciji člana veća Dragan Vukadinović za poljoprivredu? Ne verujem da on ima neke tu sada ambicije da se bavi nešto ozbiljno. Da se dokazuje kad je već dokazan. On je dokazan, jeste prepoznatljiv u ovom gradu i sigurno da je vlasnik jednog od najvećih brendova u gradskoj opštini Mladenovac. I on je sebi dozvolio da bude član veća jednom Vladanu Glišiću. On je ovo već drugi izbori gde je on bio nosilac liste i on je bio kandidat za predsednik opštine, sad se ti spustiš tako nisko da budeš nekome član veća, ali u svakom slučaju odluka je njegova, možda je na neki način i ucenjen, ali vreme će sve to pokazati i kako će dalje funkcionisati ta lokalna vlast, stara, nova. Ono što je interesantno, u prethodnom periodu, 5 godina je na vlasti, ajde da kažemo, Srpska napredna stranka, posle vaše smene, osim asfaltiranja po Mladenovcu, nemamo ni jedno preduzeće koje je stiglo, govorimo o nekim privatnicima, niti je došla neka ozbiljna firma kao što je to u Smederevskoj Palanci, u Obrenovcu, u Lazarevcu, otprilike da je Mladenovac tu malo preskočen. Pa to govori o ljudima koji predstavljaju Mladenovac. Ja sam već to i u prethodnom intervju rekao da ova lokalna vlast u proteklih 5 godina imala jednu odličnu situaciju, da su iste stranke na nivou vlasti i u Beogradu i u Republici. Oni su morali da iskoriste te kontakte i da dovuku neku investiciju. A mi ne samo da nismo dovukli tu investiciju, nego smo izgubili par preduzeća koji su bili giganti u opštini Mladenovac. Pričali smo već da je u pitanju i Markovica u poslednja 2 meseca, da je u pitanju i Progres koji se seli. Znači, apsolutno, mi nemamo jednu firmu koja je došla na ovo Mladenovac. Predsednik opštine se čak javno hvali sa povećanjem broja
autobusa za Beograd. To je jedina pohvala sa njegove strane i naravno ona čuvena njegova izmišljotina da je zaposlio 1000 ljudi u gradskoj opštini Mladenovac, ovaj mali grad, mi svi znamo. Jedno prosto pitanje može da bude za vas i novinare kad bude bila situacija, gde su ti 1000 ljudi koje je on zaposlio u gradskoj opštini Mladenovac, da li može da nam kaže, pošto je to očigledno jedna velika nepoznanica za sve nas Mladenovčane, osim izgleda u njegovoj glavi. Postojeće tu definitivno sukob, imali su čuveno da se izjasne svi članovi veća i koordinatori. Da, pričalo se o tome. Pričalo, jeste, i to je apsolutno tačno. Svi članovi veća i koordinatori su na izjašnjavanju pre 15-ak dana se izjasnili da su protiv Vladana Glišića da bude ponovo predsednik opštine. Ali ja sam vam i onda u onom intervjuu rekao prethodnom da će on biti predsednik opštine, jer je slepi poslušnik. On je 5 godina slušao sve šta mu kaže Milosa Miličković, znači nema ni jedan razgovor. Da je on to i sam rekao kod par svojih prijatelja, da sam dobio informaciju, kaže apsolutno sve što mi je rekao Milosa Miličković, ja sam izvršio, nema ni jedan razlog da me menjaju. Tako je na kraju i bilo. Nego mi je tu nejasno, imaš tu najbliže saradnike oko sebe, 6-7 najbližih saradnika i svih 6-7 saradnika se izjasni da je protiv tebe i kaže u lice Vladanu Glišiću Pemiličku da je nesposoban. Oni su to javno rekli njemu u lice. I sada će i on biti u situaciji kada bude izabran on za predsjednika, da izabere, mora da i on izabere te iste ljude da mu budu članovi veći. Pa da, ne odlučuje na neki način. Evo oni sada i dok je trajala ova kampanja i sada pred ovu skupštinu recimo pričao je za sve njih, da ne dolaze na posao, da su nesposobni. Konkretno je pričao na više mesta, sam dobio informaciju za Bojana Stanovića, ovog izvornog radikala Srpske napredne stranke, da po ceo dan sređuje nokte, igre igrice za pola njih, da gleda samo gde će da se ogrebe, da nešto pojede, da nešto zakači, da obezbedi pare preko nevladinih organizacija. Znači, on otvoreno pričao o njima negativno, kao što oni pričaju o njemu negativno. Tako da će to sad biti interesantno u tom nekom kratkom roku koje će oni to će da traje, jer će definitivno biti novi prevremeni izbori, ali kako će oni da funkcionišu? To neće biti jedno zdravo funkcionisanje i koje će sigurno sam osetiti i svi građani gradske opštine Mladenovac, sem naravno njih samih, tog nekog uskog kruga gde će imati velika primanja i te privilegije koje su imali prethodnih 5 godina. Ono što je interesantno jeste da je od uvek je predsednik Skupštine u Mladenovcu primao 30% od predsednikove plate. Sada prvi put ćemo imati situaciju da će Gordana Bjeličić Dimitrijević imati istu platu kao predsednik opštine. Znači imaćemo dva ta čuvena G17 stručnjaka, što je pošto je njihova bila i parola stručnost ispred politike, koji će koštati građane opštine Mladenovac 400.000 dinara, znači mesečno. Znači samo njih dvoje, Vladan Glišić, Gordana Bjeličić, Dimitrijević, 400.000 dinara mesečno će da imaju, jer ona prilazi za stalno, iskoristi se svoje pravo da ima platu kao predsednik opštine, znači sa doprinosima, kažem, oni će nas da koštaju oko 400.000 dinara, samo dve osobe u gradskoj opštini Mladenovac. To je ono što je zabrinjavajuće. Moram da kažem da tu privilegiju nije koristio ni Radeta Marić kao predsednik Skupštine, niti Dragan Vukadinović nije na taj način radio. Znači, prvi predsednik Skupštine u istoriji gradske opštine Mladenovac koja će da ima istu platu kao i predsednik opštine. Ono što mislim da treba da zabrine građane Mladenovca pre svega je odnos budućeg predsjednika opštine, koliko to bude Glišić, sa ljudima iz vrha SNS-a, pre svega predsjednikom države i ministrom financija. To su dva čoveka koja su najvažnija za grad. Vučić je došao jednom u izbornom ciklusu. Mali bio je gradonačelnik, a kasnije i ministar financija. Niti jednom nije posetio grad Mladenovac. 5 godina. Pitanje je da će biti u narodnom periodu. A to su osnovni ljudi koji su, vi ste bili predsjednik opštine, znači kad imate predsjednika države i ministra financija Republike, to su po meni dva najvažnija čoveka. Jedan izdaje naredbu, a drugi potpisuje
finansijsko, finansijsko pre svega podršku. I da se ja tu varam, to je isto jedan od pokazatelja koliko oni cene ovde ovo rukovodstvo u gradskoj opštini Mladenovac. Ja sam isto i o tome pričao s Sinišom, ali za vreme svog mandata nijednom, kao gradonačelnik Beograda, nije nijednom kročio u gradsku opštinu Mladenovac. Apsolutno nijednom nije kročio. Ovde im dolazi Vesić par puta ovih u zadnjih dve godine, da je šest puta otvorio čuvenu obilaznicu braće Badžak. To su neke stvari koje su apsolutno normalne u 21. veku, ali nažalost oni od tako nekih obilaznica koje su od 600-700 metara prave spektakl, odeljena ključeve za poštanske sandučiće. On će ostati, Vladan Glišić, upamćen kao neko koji je otvarao poštanske sandučiće u jednoj stambenoj zgradi. Kažem, to su sve neki propusti gde su oni morali da budu svesni da se za ovih pet godina apsolutno ništa nije desilo u gradskoj opštini Mladenovac, gde nije došla ni jedna investicija, gde nisu uradili ništa ni za nas kao opštinu, gde se oslanjamo dosta na poljoprivredu i stočarstvo i po tom pitanju apsolutno ništa nije urađeno. Ništa nije urađeno što se tiče i turizma. Čuveni taj status banje nisu iskoristili ni za jedan projekat gde smo mogli sigurno da dovučemo neke pare, da se uradi neka staza biciklistička do Kosmaja. Sigurno je nešto moglo da se uradi za ovih pet godina. Imali su situaciju, ponavljam, jer smo još dok smo mi bili na vlasti, smo se izborili zajedno sa bivšom direktorkom Seltresa da dobijemo status banje kao grad. I to je ono na što je moralo da se ide. Nažalost, njima su te nevladine organizacije samo služile da mesec dana pre podele sredstava svake godine osnuju lažne nevladine organizacije i da tim nevladinim organizacijama lažnim, to su uglavnom bili njihovi bliski prijatelji, prebace po 500.000 dinara, milion dinara, 2 miliona dinara i kroz to da operu pare i uzmu te pare za sebe. Apsolutno to. Ja sam to i rekao više puta, da će za to što su prali pare preko nevladinih organizacija jednoga dana morati da odgovaraju. To neće da zastari. To je sve potpisao Vladan Glišić. Apsolutno. Kogod je bio predsednik te komisije, i taj će odgovara ko je bio predsednik komisije, ali pare kada su odlazile za njihove bliske prijatelje, je potpisivao Vladan Glišić. Pa i odlučivo. Naravno da je odlučivo, jer on je znao kome ide. Pa ti ne samo da su nagrađeni, nego su čak i zaposleni posle toga u opštinu. To je katastrofa. Pa ovo je mali grad, mi sve znamo kome su pare otišli. Mi tu dokumentaciju čuvamo i jednog dana će se nadležni organi baviti tim stvarima zbog čega su pare išle baš tim osobama. I da kažemo o Glišićevom kabinetu, malo su napredovali. Biće to i veće i pomoćnika. Dobro su radili. Pa to ćemo da vidimo definitivno. On je jednog svog člana kabineta prebacio već u poslednjih par meseci, koliko znam. On mu je bio pomoćnik. Očigledno da tu interese i te privilegije, on je sveo na najuži mogući krug Vladan Glišić na sebe i na svoj kabinet. Ove sve malo sad u zadnjih godinu dana sklonio od sebe i da nema sa njim komunikaciju. I koliko god šta ko misli o njemu, ovo je sada ipak pobeda, ovaj izbor i skupštine i izbor svog kabineta, izbor pomoćnika je ipak njegova pobeda. Ali je veliki problem sad, pošto on neće odlučivati ko će biti član veća. To će biti loše za vlast. Loša će biti za vlast. Jer će mu biti određeno ko će biti. To da, tu će postojati taj međusobni sukob. Ali on je opet izdejstvovao za sebe da ostane na mesto predsednika opštine. Verujte mi, njemu je samo to bio cilj. Apsolutno. On je bira sredstva da bi ostao na tom mestu. O ostalim ljudima on ne brine. Šta mu ko kaže, šta će da doživi, on to se ne obazira na to. Nema on baš neki, pošto i preletač, on nema baš neki obraz da bi mogao da se nervira oko svih tih stvari. On ga gleda svoj put da ostane na tom mestu i definitivno u tome je uspeo. Vidjet ćemo, kažem, još jednom dok će to da traje, ali ubeđen sam da ovaj, da ja zovem, već drugi mandat će trajati jako kratko i ta lavina kad bude ova
nesposobna vlast krenula da se ruši, će se vrlo brzo odraziti i u gradskoj opštini Mladenovac. Pa jeste, problem je u Mladenovcu 45 prema 0, u Topoli je 21-20, ni jedno ni drugo nije dobro. Treba da bude određena vlast i dobar deo opozicije da ima u parlamentu. A kod nas u Topoli u Mladenovcu je totalno suprotno. Tamo je na klimavim nogama, a ovde je glatko. Pa, mislim, došli smo do toga da imamo 100% odbornika koji su glasali za Lukašenko. Vidite, pratite šta se dešava sa Lukašenkom koji je lažirao izbore u Belorusiji sa 80%, a mi smo u Mladenovcu došli do toga da 100% odbornika glasa za jednu predsednicu Skupštine koja je iz G17, iz Dinkićevog tabora. Ne verujem. Pa mi imamo izbore kada je Vladan Glišić 2016. godine bio kandidat za gradskog odbornika u Mladenovcu, izbori za grad Beograd. On je dobio 1%. G17, Dinkić, Vladan Glišić, 1%. A sada smo u situaciji gde ništa nije urađeno za ovih 5 godina, gde je preletao samo u SNS, njegova predsednica, koja je bila i na toj tribini u prvom redu, predsednica Skupštine, dobija 100% glasova odbornika u gradskoj opštini Mladenovac. To nešto nije u redu. To nešto govori da to definitivno ne može da traje, jer to nije volja građana opštine Mladenovac. 1600 nevažećih listića, to ne sme niko da zaboravi, nevažećih listića u gradskoj opštini Mladenovac, nikada nije bilo. A na ovim izborima pre dva meseca se desio. Znači, to je jedan cenzus. Više od cenzusa je bilo nevažećih listića. To su ljudi koji su bili prisiljeni da izađu na izbore, a znali su da nemaju izbor nego glasanje. Hvala vam, svakog slučaja. Hvala vama.